Krivično delo trgovine ljudima predstavlja kompleksan kriminalistički fenomen i zahteva pravovremenu i adekvatnu upotrebu posebnih istražnih tehnika. U službi za borbu protiv organizovanog kriminala postoji jedinica koja ima iskustvo, znanje i veštinu da ih primeni. Toj jedinici i ja pripadam. Posao je složen, ali ne žalim. Živim za moto Srbija, zemlja slobodnih ljudi. To smo mi, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije.